Ja sam Ada Mol na Adi Cigali. Ima kuću strave, kuća strave RS, kuća strave koja zaista liči na američke kuće strave. Ja sam poslao njih tri. Kako vam je bilo? Pa fino si nam namestio to. Iskreno. Mi smo LA isto to doživele. Znači, meni je to bilo pakleno. Ja sam samo ovako držala za njih dve. A ovo je slično, bodem. Pogledajte kako se snašle u vrlo nezgodnoj situaciji u toj kući strave. Naše predstavice iz Eurosong. A dok se ovo dešava, sprema se veliki stonoteniski meč između Jane i Goce. Velike nagrade su u pitanju, da ste zapratili profile. Idemo vidimo kako je bilo u kući straje. Bilo je vrištanje, psovke smo malo izbacili. Jesu, da, jer je bilo jezivo. Ajde. Bilo jezivo. Da, bilo je jezivo. Oni odmah ovde nas napadaju. A što ste mene stavili prvo? Kako da uđemo? Kako se ovde ulazi? Ljudi, ja stvarno ne smem. Stvarno je bilo ozbiljno. Ozbiljno je bilo.